što te zaista, sad sam i sa Žarkom razgovarao, bili smo jači tim, bili smo bolji tim, igralo se dobro, oni su igrali dobro na sredini, iako nisu imali neke prilike, mi smo promašili i štete, ali u odnosu na ranije vidim više produkcije u igri i više prilika povoljnih. Nažalost, i ovog puta se pesma čuje iz slačionice protivnika. Sigurno da niko od nas nije zadovoljan rezultatom. Međutim, mislim da je bilo dosta dobrih, pozitivnih stvari u samoj našoj igri. Mislim da je jedini razlog današnjeg, da kažem, neuspeha, to što smo odgledali nerešeno, a nismo dobili utakmicu, to što smo promašili veliki broj vrlo izglednih pozicija. Nama je falilo danas nekoliko ofanzivnih igrača i ovako imamo, da kažem... Imao si 4-5 van stroja. Tako je, imamo problema, međutim ne treba to da bude alibi, mi smo igrali dobro, imali smo svoje šanse, nismo ih realizovali. Ostaje žal, međutim, ja pričam igračima, mi moramo da se okrenemo u sledećoj utakmici i mi ćemo te bodove nadoknaditi, otvoreno se igra svaku utakmicu. Na pobedu ćemo ići na svakom gostovanju, u kući ne moram da pričam koliko se to podrazumeva. Tako da to je jedini razlog, to je fudbal, takve stvari se dešavaju, moramo da prihvatimo realno stanje, da gledamo unapred, da budemo pozitivni i sigurno će se to vratiti na nekoj od sledećih utakmica. Upravo tako, a ta pozitivnost, to gledanje unapred, stigla danas kao poruka sa terena i ne možemo da se ljutimo, ne možemo da budemo nezadovoljni, samo što je ipak na kraju bilo 1-1, nažalost. Igrači su puno dali od sebe, ja nemam šta da im zamenim, bukvalno su neke detalje nismo da radili dobro, ali u globalu mnogo je bilo dobrih stvari. Protivnik je dve šanse stvorio, drugo polovreme, i to nisu bile iz onih 100%. Tako da, to je fudbal, takve stvari se dešavaju, moramo da gledamo unapred i da nastavljamo da uzimamo bodove, ne treba da zaboravimo da smo pet utakmica bez poraza. Da, i još jednu stvar za kraj o njima. Ja dugo pratim, naravno, vi to znate, ali mislim da je ovo najjača ekipa budućnosti u posljednjih nekoliko godina. Imaju dosta igrača. Vi ih pratite i znate šta se dogodilo. Poznajem ih. Mislim da imaju dosta kvalitetnih individualaca. Tako je. Međutim, ja sam govorio cijele nedelje i dalje smatram da smo mi bolji kao ekipa. Mislim da danas smo trebali da dobijemo utakmicu. Tako da ostaje žal, ali nemamo puno vremena, već u petak nas očekuje gostovanje u Jagodini. Idemo dalje, sve je bolje i bolje. Čestitam, idemo dalje, samo napred. Hvala.